Dragi petaci, ja sam nastavnica srpskog, Nataša Vasić, i danas ćemo učiti prideve. Kao što vidite, pridevi. I nadovezat ćemo se u stvari na vaše prethodno znanje, jer kao što znamo, u prethodnim razredima, mlađim razredima, ste već sa svojim učiteljima, učiteljicama, prošli ove promenljive reči na svoj način, a danas ćemo malo proširiti to znanje. Ono što sam htela da vam kažem jeste da je to maternji, da je ovo u stvari maternji jezik i da to sve mi negde znamo, ali sada treba da osvestimo i da smestimo po nekim gramatičkim pravilima i samo da usvojimo još i neke gramatičke kategorije, gramatičke definicije i mislim da neće biti teško. Znači, pridevi. Prvo da se podsjetimo onoga što već znamo. Podsjetimo se, pridevi su promenljive reči koje stoje uz imenice i bliže ih određuju. To verujem da svi znamo, jer ti si pametna devojčica, a ti pametan dečak. I evo ga, dva prideva uz dve imenice, devojčicu i dečak, koje i ti pridevi, naravno, ove dve imenice bliže određuju. Znači, ne samo ti si devojčica, već kad hoćemo da obogatimo, tako reći, neki pojam, upotrebimo pridev. Da se podsjetimo takođe onoga što ste i na prethodnom času radili, a to je da su pridevi promenljive reči, znači nemaju uvek isti oblik, već u zavisnosti šta želimo da kažemo pridevom i kako ga uklopimo u rečenicu, tako on menja svoj oblik. Pridevi imaju deklinaciju, odnosno menjaju se kroz padeže i samim tim spadaju u promenljivu vrstu reči uz imenice, zamenice i brojeve. Glagoli su takođe promenljiva vrsta reči, samo što oni glagoli spadaju u glagolske reči, znači nemaju deklinaciju, već se menjaju kroz nešto drugo, to ćemo učiti malo kasnije. E sad, naravno najbolje se uči srpski jezik kroz dobre književne tekstove. Ovde ćemo imati jedan odlomak od Ljubivoja Ršumovića, Tri čvora na Trepavici, roman koji preporučujem i da pročitate, sad imate vremena, pa se prepustite tom užitku, da tako kažem. U sledećim odlomcima podvucimo prideve, pa ćemo zajedno. Moja rodna kuća se nalazi u Gornjem Ljubišu. U ovoj rečenici imamo dva prideva. Rodna, uz kuća, i Gornjem Ljubišu, što je, vidimo velikim slovom, znači naziv je naseljenog mesta, u ovom slučaju sela. Odmah hoću da napomenem, i to ću svaki put kad budem imala priliku, da razlikujemo, iako su zamenici sledeća nastavna jedinica, odmah da napominjemo i pravimo razliku između zamenice i prideva. Ovde imamo moja rodna kuća. Moja je zamenica, a rodna je pridev. I jedna i druga reč, promenljiva, se odnose na kuća. Kuća ima dvoja vrata. Drvena ulazna vrata, evo ih dva prideva, drvena, ulazna, i jedan i drugi se odnose na vrata. Sa istočne strane, još jedan pridev i hajdučka izlazna vrata sa zapadne strane. Hajdučka izlazna zapadne. Sve su to pridevi koji se odnose u ovom slučaju na imenice. Hajdučka izlazna na vrata, a zapadne na imenicu strana. Hoćemo dalje da pronalazimo prideve. Idemo u još jedan odlomak iz istog romana. I dalje podvlačimo, to jest pronalazimo prideve. Anika je bila očeva baba, a naša prababa. I tu imamo pridev jedan u ovoj rečenici, očeva. Opet skrećem pažnju da imamo i još jednu reč koja se nalazi uz imenicu, a to je naša. Nju nismo podvukli, jer to nije pridev, već zamenica. Druga rečenica. Bila je dobra,
vredna i nikada nije podizala glas. Evo ih još dva prideva koje se odnose takođe na ovu prababu, je li tako? Ona je dobra, vredna i nikada nije podizala glas. Možda je ovde prilika kod ove rečenice da odmah skrenem pažnju da je najbolji način da proverite da li je nešto pridev, da postavite pitanje i da kažete kakva je bila ta prababa. Ta prababa je bila dobra i vredna. Znači, kakva je bila. I nikada nije podizala glas. Tu nemamo pridev. Sledeća rečenica. Za decu je uvek imala nešto u džepu, šaku ovogodišnjih lešnika ili oraha. Znači, nisu to neki tamo zastareli lešnici i orasi, da tako kažem, neki što stoje u nekom budžaku, već su ovogodišnji. I to ovogodišnji se odnosi na lešnik i na orah. Evo, kaprid ovogodišnjih lešnika ili oraha. Kada smo podvukli ove prideve, videli smo da se oni među sobom razlikuju. Neki odgovaraju na pitanje kakvo je nešto, neki čije je nešto, neki govore o mestu ili vremenu koji se odnose na neku imenicu, odnosno na taj pojam, i po tome šta pridevi znače, oni su podeljeni u nekoliko grupa. Znači, prema tome šta označavaju pridevi, mogu biti opisni, i to smo imali dva prideva u ovom slučaju, i tu postavljam u stvari pitanje kakvo ili kakvo je nešto ili kakva je neka osoba ili kakvo je neko delo, na primjer, odnosno u sva tri roda. I ovde smo imali dva, ne, više, najviše u suštini ima opisnih prideva, i ovde smo imali nekoliko opisnih prideva, to su rodna, ulazna, hajdučka, izlazna, dobra i vredna. Ako se sećate, imali smo ona vrata. Ta vrata su od drveta. Kada kažemo od drveta, tu u stvari upotrebimo predlog plus imenicu. Predlog od plus imenicu u genitivu drveta. Ovde imamo gradivni pridev. Znači, prosto jezik je bogat, pogotovo naš jezik, moramo ga ovako izdvojiti sada, i na različite načine u stvari možemo da kažemo istu stvar. Možemo da kažemo da su vrata od drveta, a možemo reći da su vrata drvena. Je li tako? E, kada kažemo da su drvena vrata, tada nam je ta reč ispred imenice i u tom slučaju je ovo gradivni pridev, zato što nam predstavlja građu nekog pojma. Prisvojni pridev, o njemu najviše treba da vodimo računa kada ih razlikujemo u stvari od prisvojnih zamenica. Iako se prisvojne zamenice rade u šestom razredu, bez obzira na to, ovo je maternji jezik i vi negde već treba da napravite razliku između toga šta je očeva ili šta bi bilo njegova. Očeva je od imenice otac, pa smo napravili pridev očeva. A njegova je od zamenice on, je li tako? Lične zamenice koje se rade u ovom razredu, a radili ste ih kad počinjete bilo koji strani jezik da učite, krećete od tih ličnih zamenica. Tako da već možemo da napravimo razliku. Prisvojni pridev je očeva. Ona baba, kao što se sećate, pripadala je ocu, odnosno očeva je baba, a od našeg pripovedača je prababa. Znači, prisvojni pridev očeva. Vremenski, imali smo one orahe i lešnike, i to je pridev ovogodišnji. Tu možemo imati sad različite prideve, jučerašnji, ondašnji, ovdašnji i tako dalje. I mesni pridevi, u ovom tekstu smo imali gornji, je li tako, gornji je onaj ljubiš, ime mesta, ne znam da li ima donji, treba proveriti, istočna, zapadna su vrata, i možemo imati još mesnih prideva, naravno, na primjer, levi, desni, prednji, zadnji i tako dalje. Da ponovimo, znači, u odnosu šta pridevi znače, oni mogu biti opisni, gradivni, prisvojni, vremenski i mesni. Idemo dalje.
Bavili smo se značenjem prideva i kada ih koristimo. Prideve koristimo uvek kada hoćemo, recimo, da produžimo neki tekst. Prideve koristimo kada hoćemo slikovito da opišemo neku situaciju ili neko mesto. Prideva su pune pesme i pripovetke, je li tako? Pripovedači i pesnici vole da koriste prideve da bi nama što vernije predstavili određenu situaciju, neki pojam ili već o čemu govore. I tada u tekstu, književnom tekstu, je pridev u službi u stvari jedne stilske figure, a to je epitet. Prosto i to da pomenemo, da je pridev u književno-umetničkom tekstu epitet. Tu ćemo u stvari završiti sa tom pričom o značenju prideva. Vratit ćemo se, naravno, posle još. A sad se bavimo onome što se zovu gramatička obeležja ovih promenljivih reči, odnosno gramatičke osobine prideva ili, kako se još može reći, gramatičke kategorije prideva. Pridev ima rod, broj, padež, vid i stepen poređenja, odnosno komparaciju. Prvo ćemo se baviti rodom i brojem prideva, kao što znate. Imenice takođe imaju svoj rod. I ono što mi je važno jeste da to već u petom razredu negde napravimo razliku. Imenicu ne možemo staviti u tri roda. Ne postoji vojnik, imenica vojnik koja je ženskog roda, je li tako? Ili ne postoji imenica delo koja je muškog roda. Ona je uvek srednjeg roda. Znači, imenice su ili ženskog, ili srednjeg, ili muškog roda. Pridevi se slažu sa tom imenicom u rodu i mogu se menjati po rodu. Odnosno, imamo isti pridev za različite imenice, ali im se oblik menja u zavisnosti da li su u muškom, u srednjem ili u ženskom rodu. Pa imamo hrabar vojnik, je li tako? I evo ga sad, isti pridev, drugi oblik. Hrabro delo i hrabra odluka. I to je u jednini. Isto tako imamo ove imenice koje možemo staviti u gramatičku kategoriju množine, znači stavljamo ih u množinu, i sad više nije jedan hrabar vojnik, već su hrabri vojnici, onda su hrabra dela i hrabre odluke. Videli smo jedan pridev u suštini šest različitih oblika, odnosno različiti oblici za muški, ženski i srednji rod i različiti oblici u odnosu da li govorimo, da li stoje uz imenicu u jednini ili u množini. Sada ćemo se baviti onom trećom kategorijom, a to je padež. Pridevi kao imenice imaju svoju deklinaciju, odnosno promenu po padežima, i upotrebit ćemo na ovom slajdu isti pridev u tri različita oblika. Svi su pričali o divnoj predstavi. Festival je posvećen kome? Divnim glumcima. Nagrađen je zbog tako divne uloge. Vidimo isti pridev u sva tri slučaja, samo da pogledam, ne. Imamo dva u jednini, u prvom i trećem primjeru, a u drugom primjeru imamo u množini. U pitanju je, znači, promjena po padežima i zašto da ne odredimo i sam padež, pa da se i toga podsjetimo i da se podsjetimo i pitanja za ove konkretno padeže. Svi su pričali o divnoj predstavi. O čemu su pričali? O divnoj predstavi, znači u pitanju je, pogodili ste, lokativ. Festival je posvećen kome? Divnim glumcima. U pitanju je dativ, je li tako? Kome je posvećen festival? Divnim glumcima. I nagrađen je zbog tako divne uloge. Zbog čega je nagrađen? Zbog divne uloge.
tri oblika istog prideva, što nam govori da se pridevi slažu sa imenicama u rodu, broju i padežu. Vratit ću na prethodni, samo pardon, slajd i da to pokažemo. O divnoj predstavi, o predstavi je lokativ. Divnoj je pridev koji ide uz imenicu predstava koja je u ovom slučaju u lokativu. Ono što je preporuka jeste kada vam nastavnik, nastavnica sutra na nekom kontrolnom zadatku podvuče samo pridev, ovako kao što je ovde podvučen, da odredite padež, vi uvek gledajte u kom vam je padežu imenica uz koju pridev stoji. Pridev je uvek u istom padežu, bez izuzetka. I u rodu, i u broju, i u padežu. To se, deco, zove slaganje. Znači, uvek se pridevi sa imenicom slažu u rodu, broju i padežu. Da pomenemo i ovu rečenicu. Sad sam je pozajmila Markovu svesku. Gde nam je ovde pridev? Imamo jedan prisvojni pridev, Markovu, je li tako? Markovu svesku. Gledamo kom je padežu imenica sveska. Pozajmila sam joj šta? Svesku. Znači, pozajmila sam joj svesku, to je akuzativ jednine. Markovu je takođe u akuzativu jednine, zato što je imenica uz koju stoji pridev akuzativ jednine. Kog je roda ovaj pridev? Sveska je ženskog roda. Samim tim i pridev Markovu je u ženskom rodu. Bez obzira što znamo da je Marko muškog roda, je li tako? Taj Marko, ali ovo nije Marko, ovo je njegova sveska. Znači, Markovu svesku. Ovo je, znači, prisvojni pridev, Markovu je prisvojni pridev u akuzativu jednine ženskog roda. Pridevski vid. Imamo dva primera. Prvi primer je sa imenskim predikatom. Glumac je divan, glumac je subjekat, je divan je predikat, i to je imenski predikat. I imamo drugu rečenicu gde imamo ovde direktno obraćanje nekom divnom glumcu. Pa ovako glasi. Divni glumče, odličan ti je bio govor. U prvom slučaju, kao što vidite, imate oblik divan i to je neki glumac. Ne mora biti određen, to jest nije određen i zato je u ovom slučaju pridev neodređenog vida. Imenski deo predikata uvek stoji u neodređenom vidu. Divni glumče, a u muškom rodu se vidi i razlika u obliku, znači nije divan, nego divni, znači ti određeni divni glumče, odličan ti je bio govor. Ja sam te slušao, poznajem te, pa mogu da ti kažem da ti je bio odličan govor. Znači, to je određen glumac, pa i samim tim pridev koji stoji uz tu imenicu je u određenom vidu. Opisni i gradivni pridevi mogu imati dva vida, određeni i neodređeni. Šta to znači? Znači da oni mesni, vremenski i prisvojni nemaju oba pridevska vida. Podlačimo prideve, nismo možda ni morali, pošto je vama, nadam se, već jasno kakav je glumac divan, kakav je taj glumac što je mu bio odličan govor, pa on je divan, pa smo mu zato i postavili i rekli divni glumče. Tako smo hteli da mu se obratimo. Opisni i gradivni pridevi mogu imati dva vida, određeni i neodređeni. Nadam se da ćemo to zapamtiti i idemo na sledeću kategoriju, a to je komparacija ili poređenje. Promena opisnih prideva prema stepenu osobine koju označavaju naziva se komparacija ili poređenje. Odmah ćemo ići na sledeći slajd, pošto će nam verovatno biti jasnije. Postoji neko ko je dobar, neko ko je bolji, neki ko je sve nadmašio, pa je on dobio zlatnu medalju i on je najbolji. U srpskom jeziku imamo dva stepena poređenja, odnosno imamo osnovni oblik, dobar,
imamo taj viši, da tako kažem, oblik, kada poredimo nekoga sa nekim drugim, on može biti bolji i imamo nekog ko je iznad i na najvišoj skali po tom poređenju, po istoj osobini, i on je najbolji. Za označavanje različite zastupljenosti neke osobine koristimo tri različita i oblika. Pozitiv je u stvari osnovni oblik, znači osnovni oblik, ovaj o kom smo pričali sve vreme, svi ovi primeri su bili u osnovnom obliku, odnosno u pozitivu, a sada usvajamo i prvi stepen poređenja, koji se u srpskom jeziku zove komparativ, i drugi stepen poređenja, koji se u srpskom zove superlativ. Eto je ta reč omiljena koju mi u sastavima ne dozvoljavamo, jer je deo žargona, a jedan, kao što vidite, termin u gramatici ima taj naziv superlativ, tako da verujem da ćete ga brzo i zapamtiti. Evo, na jednom grafičkom primeru možemo vidjeti spor je pozitiv, komparativ sporiji i onaj koji je na pužu, on je najsporiji. Ne mora biti to mana, negde je to i vrlina. Ne postoje samo, ne mora biti sporost mana, postoje zanimanje, recimo, da se sporost veoma ceni. Tako da, spor, spori, najspori. Pozitiv, komparativ, superlativ. E sad, kako se gradi komparativ? Komparativ se gradi od tvorbene osnove, znači uzmemo neki deo prideva, to može biti ceo pridev ili deo prideva, i na taj deo prideva u stvari dodajemo tri nastavka u srpskom jeziku, ji, i, i ši. Ova tri nastavka su izabrana zato što je muški rod opšti rod u srpskom jeziku, a u suštini kada pravimo ženski rod, to bi bilo ja, i ja, ša, jel? Evo kako vidjet ćete posle na samim primjerima. Građenje superlativa se gradi tako što dodamo rečicu naj na komparativ. Pa smo imali sporiji, jel tako? A onda smo dodali naj na to sporiji i dobili smo najsporiji. I to je superlativ, odnosno drugi stepen poređenja. Naprimer, crn je pozitiv, crnji je komparativ, najcrnji je superlativ. Skrećem pažnju pravopisnu da se rečica naj u superlativu uvek piše spojeno, znači zajedno pišemo. Najcrnji je jedna reč. Ja namerno sad naglašavam da bismo usvojili superlativ i da znamo da je to naj koji dodajemo na komparativ, ali u suštini je to izgovaramo u dahu, ima jedan akcenat, najcrnji. Mudar, pozitiv, mudri, komparativ, najmudriji, superlativ. Lep, pozitiv, lepši, komparativ, najlepši, superlativ. Kao što vidite, ovo su ta tri nastavka. U prvom dolazi, iako je teško naći primer, da ne dolazi do jedne glasovne promene koje ćete raditi u šestom razredu. Mi smo dodali ovde nastavak i, ali se to j stopilo sa n i dobili smo nj. Mudar, mudri, tu nam je nastavak i tri prideva u srpskom jeziku imaju ovaj nastavak ši. Lep, lak i mek. Dobro je, setila sam se. Jak, jači, najjači. Namerno sam izdvojila ovaj pridev ovde, iako verujem da ćemo pravopisno i pravopisna rešenja vezana za prideve raditi kao posebnu nastavnu jedinicu, ali da spomenem da pridevi koji počinju na j, kada im dodamo naj, to j se udvaja. Znači, pišemo dva j. Jak, jači, najjači. Na j, j, ači se piše. Ili recimo jednostavan, jednostavniji, najjednostavniji. Kao i u stranim jezicima koje verujem da učite, engleski, nemački, tako i srpski jezik ima nepravilnu komparaciju,
A to znači da imamo prideve koji se razlikuju po obliku u pozitivu, komparativu i superlativu, odnosno u pozitivu i komparativu i superlativu zajedno. Dobar je pozitiv, bolji je komparativ i najbolji je superlativ. Zao je pozitiv, gori je komparativ, najgori superlativ. Mali, manji, najmanji, veliki, veći, najveći. Mislim da đacima najviše ovaj drugi primer je neobičan, da je komparativ prideva zao gori, ali sad je trenutak da zapamtite i da naučite u ovoj sad situaciji starije ukućeni, da je pozitiv, u stvari komparativa gori za. Znači, dobar, bolji, najbolji, zao, gori, najgori, mali, manji, najmanji, veliki, veći, najveći. Ako pridevi označavaju potpuno odsustvo ili prisustvo neke osobine, oni nemaju komparaciju. Takvi su pridevi bos, go, mrtav, sve moguće. Ne može neko biti bosiji od nekog drugog, je li tako? Znači, opisni pridevi su u pitanju, ali predstavljaju potpuno odsustvo ili prisustvo neke osobine. Potpuno odsustvo je odsustvo obuće, pa smo bosi, ili sve možemo, pa smo sve mogući, to je prisustvo svih osobina. Znači, njih ne poredimo. Vežbanje. Vežbanje će vam u stvari biti za domaći. Vi ćete pronaći tekst Mostovi, koji ste već radili Ive Andrića, u vašim čitankama i podvući sve prideve, znači sve koje, ne, u stvari, u ovom odlomku koji vidite, od svega, to je početak teksta, od svega što čovek u životnom nagonu podiže i gradi, ništa u mojim očima bolje i vrednije nije od mostova. Oni su važniji od kuća, svetiji, opštiji od hramova, svačiji prema svakome jednaki, korisni, podignuti uvek smisleno na mesto na kome se ukršta najveći broj ljudskih potreba, istrajniji od drugih, građevina i ne služe ničemu što je tajno i zlo. Imate u ovom odlomku prideva koji su i u pozitivu, i u komparativu, i superlativu. Oni koji budu zainteresovani više za prideve mogu svakom tom pridevu odrediti rod, broj i padež. Za početak ću biti zadovoljna da ih pronađete, podvučete i odredite u kom su stepenu komparacije. Hvala i učite.